Fala. Evo, Knez Mihajlova ulica. Gleda se YouTube moj, dobro. Evo, prijatelji, prvi put da sam izašao malo napolju da se prošetam ovde po Knez Mihajlovoj ulici, od kako sam došao u Beograd. Kasnili smo, znate sami, bilo je to putešestvije u dužini od 30 sati, pa onda vremenska razlika, ona 9 sati, pa jet lag, pa noću ne spavaš. Sinoć sam pokušao da spavam, nisam mogao nikako sve do 2 sata, pa sam probao, pa ništa. Spavao sam možda do 4 do 5 i to je to. I onda je ustanemo da malo opet kod zubara na kontrolu. Inače, pitali su me mnogi kojeg zubara koristim. Ja ću u objašnjenju ovde ostaviti ovaj njegov telefon, pa ako god želi, preporučujem ga, stvarno je čovjek fair. On koristi kao uslugu, znači on je protetičar, ima tu ambulantu, radi sve vrste implanta, radi sve vrste krunica, od metal keramičkih, cirkon i full cirkon. Mislim, to su neke 4 vrste varijante. Sve je to vrhunski kvalitet. Ja ću vidjeti na kraju kako će to izgledati kod mene, ali za sada sve ide kako treba. Znači, sada je kod mene ta priprema koja će da potraje i svima koji namjeravaju da rade zube u Srbiji, preporučujem prvo da
shvate da to ne može da se uradi u roku od mesec dana, dva meseca, tri meseca, ukoliko se rade implanti i tako neke stvari. Same krunice i te neke fasete koje su moderne ovde u zadnje vreme, gde mladi ljudi, da bi im zubi izgledali lepši, onako zdrave zube stružu i navlače te neke navlake, te neke fasete i kasnije to menjaju i šta ja znam. Mislim, svašta se radi. A ja šeteću Knez Mihajlovom, primetio sam da ima jako puno stranaca, pričaju se ovde razno razni jezici, od bugarskog, ruskog, francuskog, Arapa ima isto dosta i ima dosta stranaca, iako je februar. Evo, ova novogodišnja rasveta je tek skoro skinuta, otprilike na još nekim mestima stoje ti repovi, ostaci, verovatno će i to ukloniti, a novogodišnja jelka je dalje tu prisutna, tako da u Srbiji se to slavi dugo. Iako je sad februar i onako baš lonjikavo, bilo je interesantno prošetati ovde ulicom kojom se svi turisti rado šetaju. Nisam otišao do Skadarlije, bit će neki sledeći put. Ovo je bilo kratko i uživao sam. Imao i dalje tih uličnih muzičara, svakojakih umetnika koji prodaju slike i kasnije ćete vidjeti, sratio sam onaj bivša robna kuća Beograd, Nama, što je tako se zvala, preko puta Ruskog cara. Tu je sad napravljen dole nekakav antik centar i tu ima ljudi zakupe svoj prostor i prodaju neke svoje proizvode. Mi smo ušli da pogledamo i pogledali smo tu neke slike koje su bile vrlo interesantne i verovatno ćemo neko kupiti i poneti u Ameriku kao uspomenu. A ovo je tržni centar Rajićeva, gde sam ja i mislim ranije pokazao. Ima tu gotovo svih svetskih firmi, pa čak i Starbucks je ovde. Ima natpis i na engleskom, a i na ćiriličnom Starbucks. Ja nameravam sledeći put kad se budem šetao ovde da napravim jednu anketu vezanu za dijasporu, jer Tehnička naučna fondacija iz Filadelfije ima taj sad neki cilj i zadatak da napravi tu sponu i između Srbije i dijaspore, da vidi koji su problemi dijaspore prema Srbiji i koji su problemi Srbije prema dijaspori. Mislim, tako da vidjet ću mišljenje naroda, koliko ljudi ima nekoga u svetu, koliko ljudi iz unutrašnjosti, vidjet ću kad budem mišljen unutrašnjost, da vidim da popričam ono sa ljudima, koliko njih imaju neke svoje rođake, decu ili šta ja znam, negde u svetu i koliko se našeg naroda raselilo. Te migracije stanovništva su definitivno svuda prisutne, mislim, tako da slušao sam tu neke ljude na YouTube-u, gledao neke intervjue i sad ono u fazonu kao eto, ta navala zašto mi dozvoljamo da se naseljavaju ti Arapi i tako dalje. A opet, s druge strane, kad pogledaš, i mi smo otišli u neku drugu zemlju i zaposlili tamo neko svoje mesto i šta ja znam, tako da ne treba se ništa čuditi, mislim, to je sada izgleda svetski trend da migracija tih stanovnika idu na neki drugi način. Nekada za vreme Turske carevine janičari su odvođeni na silu, a danas deca odlaze samostalno i, budem iskren, to mi nekako posjeća na isti način, ne da kažem da su janičari, ali da su jednostavno otišli da služe nekom tuđem caru i tuđe neko vlasti da prave sebi novi neki bolji život. Mislim, da li je taj život bolji tamo ili je i ovaj ovde u Srbiji bio, ne znam, vidjet ću, razgovarat ću malo sa nekim ljudima da vidim kakva su njihova mišljenja. Inače, ima dosta ljudi ovde koji su se lepo snašli, koji jako lepo žive. Ja sam rekao kad smo se vraćali, kad smo dolazili iz Istanbula za Beograd, da je pola toga aviona bila neka turistička agencija koja je išla na te neke Sejšelska ostrva i dalje su aktuelna ta egzotična, te egzotične destinacije gde mnogi ljudi odlaze. Inače, ono što se može vidjeti na ulicama Beograda, da su svi ljudi jako elegantno i lepo obučeni i ono što mene impresionira, svi su vitke linije, nema debelih kao što je tu u Americi. U Americi, kad pogledaš, ti treba da prođe stotinak devojaka da bi vidio neku zgodnu i tako dalje, dok ovde maltene svaka je lepotica. To je to kad smo mi lep narod i kada
još uvek ima zdrave hrane u ovoj Srbiji. Ja sam nešto posle zubara kao bladneo i sada teo sam da rađem nešto da bi pojeo, ali mora bude čorbasto jer sad sam u procesu kada nemam dosta zuba u vilici i onda malo je ovite i glas mi je promenjen. Pa sam tu negde u blizini Knez Mihajlova naišao na neku onako domaću kuhinju, domaće hrane gde su imali bukvalno sve od čorbi, kuvanih jela, svih mogućih vrsta i sve to dosta pristupačno. Mada mogu vam reći da su cene još malo pa blizu onih američkih u restoranima brze hrane. E sad još nisam išao u neki restoran u Skadarlije da vidim kakve su tamo cene, to sad i ne mogu dok ne sredim zube, ali sve u svemu mnoge cene u Srbiji su dosta velike. Bio sam sratio taj Rajićevoj u nekoj tehnomaniji, u sredini je tehnomanija, neka druga je firma koja prodaje tehničku robu, čisto da vidim, pošto u kući nemam nikakav televizor, pa da vidim koliko bi koštao. Mislim, u prosečna cena je od 40 do 60 hiljada dinara, to je 400-600 dolara za televizore od 40 do 43 inča. To se u Americi može naći za 200-300 dolara, ali šta se radi, to je Amerika, ovo ovde mali broj tih kompanija to uvozi, verovatno da se na njihovim nekim sajtovima mogu naći veći izbor, možda čak i nešto jeftinije. Inače, znači sva ta roba može da se poruči i oni donose do kuće za 1000 dinara, što je 10 dolara, to je stvarno smešno, jer ja sam u Americi kupio neke stvari gde su te dostave bile po 300-400 dolara. Ali to je Amerika, a ovo je Srbija. U Srbiji gde su prosečne plate još uvek ne znam kolike su, ali su sigurno jedno 500-600 evra za one koji dobijaju neke plate, neke penzije. Mada ima puno ljudi koji rade za mnogo manje para. E sada, kakva je njihova perspektiva i šta oni nameravaju dalje, ne znam. Vidim da su vrlo aktivni ovi mladi ljudi što dostavljaju hranu. Taj neki servis gde sa biciklima i sa nekim torbama dostavljaju hranu iz lokalnih restorana, to će kao DoorDash u Americi. U Americi sam čuo da ljudi zarađuju jako lepo sa dobrim bakšišom, ja sam ubeđen da to ide i ovde u Srbiji jako dobro, jer vidim da ti momci stvarno jure. Oni jure, nema tu, to se otprilike grabi da se što više tih isporuka urade i da ljudi zarade neki pristojan novac. Tako da, izgleda definitivno u Srbiji isto ko hoće da radi, može da radi, može lepo da zaradi. E sada, stvari tome što su nekim ljudi naučili na nekakav drugačiji život, ima mnogo tih nekih državnih poslova gde ljudi u principu ne rade ništa, dobijaju nekakvu platu koja je u visini socijalne pomoći, ali i to je nešto, jer kad se to nakupi nekoliko tih takvih platica, bude sasvim dovoljno za normalan život, ja šta ti kažem. Evo vidite kako ima to lepo u narodu, ja sam sad ovde malo testirao, stavio sam moju kamericu u džep da vidim da li će moći da radi stabilno, ali džep nije bio dubok pa je onda zaglavljivao onaj gimbal i onda zato se malo treslo. Ja ću, evo vidite, ovo je kamera koja se stoji u džepu i snima, tako da bit će tih snimaka iz džepa i s krišom i još više. Evo ovde su sada neki momci koji su jako lepo svirali, evo poslušajte. Thank you.
i samo da kažem ovde da sam dao bakšiš i onim klincima, a i ovim momcima ovde, jer ima oni koji me pozivaju i kaže, evo ga Dragan Stipsa, ne daje pare, on ono. Evo ovde neka prodavnica sira, sa desne strane francuski sirevi, sa leve strane naši. Ja sam je pitao, pa šta traže francuski sirovi ovde kod nas, treba se prodaju domaći sir, domaća roba, da to kupuju stranci i da nose, a ne da naši ljudi kupuju nekakve francuske sireve, ko da je to važno. A ovde sam video, čekaj, je to ovde? Ne, nije, to je neka prodavnica suvenira, ali kasnije ispred robne kuće nama bila je to neka prodavnica gde je čovjek prodavao dukseve i majice. Vidjet ćete posle kako to izgleda. Sad ćemo malo sprošati tamo isto i blizu ruskog cara i čuvenog Mažestika. Inače, ovo je sada neko predizborno vreme kada se spremaju izbori u Srbiji i na mnogim mestima se vide bilbordi sa raznim tim kandidatima i za predsjednika i za, ne znam, neke druge funkcije, nemam pojma, pravda kažem, i ne zanimaju te izbori, jer nisam, ne živim u Srbiji i sad ne mogu ja sada sudim ko je dobar kandidat, ko je loš kandidat, mada pratim vesti Srbije i tako dalje. A ovde sad još malo vidjet ćete jedan punkt gde su postavili, gde se skupljaju glasovi za Ljubomira Petrovića, onog prvog youtubera iz Srbije, koji je davnih godina tako izgradio neko svoje ime i sada je i on izgleda osnovao neku stranku. Izgleda je u Srbiji najbolje biti i baviti se politikom. To je ništa lepše. Dobijaš pare od države, odeš tamo, sediš u skupštini, nešto pričaš ili glasaš ili ne glasaš. Ko bijagi se boriš da se izboriš za neki bolji život naroda, ali ne znam i sam. Mada sada trenutno je vrlo nezgodna situacija zbog ovoga rata u Ukrajini, gde će naša vlada i naša vlast morati da zauzme neku stranu. Da li će to biti neutralna ili podrška Ukrajini ili podrška Rusiji, nemam pojma. Ali nije ni malo zgodan, ni prijatelj moment za one koji sada vode državu Srbiju. Vidjet ćemo kako će to se završi. Evo ovde sa desne strane sad ćete vidjeti pod Mač Bato, to su ekipa ljudi koja je skupljala potpise za Ljubomira Petrovića. Miroljub Petrović, upisivanje, da se zna. Predsjednički kandidat. Miroljub. Pod Mač Bato. On je doktor Petrović. Gde ste završili, pita ga jedan. Pa ja sam u Americi završio. A ovde sada deo gde je Ruski car, čuveni restoran, nekada je to bio restoran Zagreb u vreme Tita, sada je Ruski car povratio ime, mada pored njega ima još i neki drugi restoran. Zakupljuju se ti prostori, ali ono što je vrlo interesantno da je Beograd postao jako muzički grad, svuda ima ovih Mozarta, ali nisu to muzičke kuće, to su sve kladionice, ti kladionica, sportske kladionice, otvaraju se na svakom ćošku, nema gde ih nema. I to sve udarne lokacije, ne znam zašto to služi, da li da opelješi narod ili za neko pranje para, što neki kažu, ili nemam pojma, ali izgleda da je to u Srbiji dosta profitabilan biznis. Kakvih još biznisa ima u Srbiji, ja ne znam, vidjet ćemo, možda i saznam nešto, ali sve u svemu je to grad zabave i onako lepo provoda. Kao što sam rekao, ima jako puno stranaca i dan danas, bez obzira što je februar, što je zima, što je još uvek to van sezona, ali čim malo otopli, sve ove bašte će proraditi i bit će pune. Znam, jednom sam pre dve godine, godine po dana sam bio ovde u septembru, to je bilo puno naroda i zaista se uživalo. Vidjet ćemo, imam ovde još tri nedelje da ostane, pa ću da vidim šta ću moći sve da uspem da uradim, ali s obzirom da sam došao namenski zbog zdravstvenih razloga, neću se puno skitati, čuvat ću se od korone, jer kad smo krenuli za Srbiju, američka ambasada je stavila crveno na Srbiju i na Tursku, da je to crvena najopasnija zona, da ima najviše tih bolelih od korone.
E sad, pošto narod ovde priča, kaže, ne, kod nas nema korone, sve dok ne prođu izbore, neće biti ni jedan obolao. E sad, da će se posle izbora pojaviti i oni ili neće, nema pojma, ali tako je bilo i prošli put nešto, čak što više kad su bila neke konferencije te napredne stranke, još nekih masa ljudi su tu kupljala, da li su se ljudi kasnije razbolili, da li nisu, nema pojma, ali danas sad opet gledam, dobijem neku poruku na Viberu i kao eto slika Putinova, kaže, taj čovjek treba dobije Nobelovu nagradu, kaže, za 48 sati je iskorenio koronu. Od jedan put više nema korone, sada je problem samo Ukrajina i taj sukob koji zaista, mislim, ja ne podržavam nikakav sukob u svetu, ali sukoba je bilo uvek i bit će ih uvek, mislim. I mi kada smo bili napadnuti, kada smo bili bombardovani, ne znam koliko je svet to onako, koliko nas je sažaljevao, koliko nas je bodrio, koliko je, ne znam i sam, na koju su stranu stajali. Sada, kao što sam rekao, najteže je sada srpskoj vlasti da se opredeli kakav stav da zauzme. Jer više puta sam rekao da su mnoge svetske sile bacile šapu na Srbiju i bore se za deo toga. To se vidi po svim tim svetskim firmama koje su prisutne po ovim shopping centrima, velikim, novoizgrađenim, gde zakupi vjerovatno nisu jeftini. Evo, ovo je nekada ta robna kuća Nama, koja je sada pretvorena u nekakvu antikvarnicu i da budem iskren, ovo mi nekako izgleda, nije buvljak, ali recimo da su oni bukvalno iznajmili tu prostor ljudima koji su doneli neke svoje stvari i prodaju. Tu smo ušli, pogledali neke lepe slike, ima tu zaista lepe stvari koje mogu da se nađu i sad čini mi se da tu radi pogodba, da jer nema tu nekih cena da kažu, oni vi pitate koliko šta košta, oni vam kažu, je sada na vama je da odlučite da li ćete platiti tu cenu ili ćete se ubeđivati, kao što sam vidio napolju, kad je neki Francus došao da kupi neki duks sa znakom Srbije, pa je bilo, on je sam ponudio cenu koju hoće da kupi dva komada, ali po toj ceni. I bilo je to neke pregovaranja, kako se završilo, verovatno uspešno, srećno, mislim, vidio sam da su se debili zadovoljani i prodavac i ovaj kupac, tako da to je ono što je vrlo važno. Evo vidite kako to je spoljašnji izgled te antikvarnice, ušao sam malo unutra i snimio malo neke detalje, pa evo pogledajte. Ovo kod Marine da ideš u Valjevo. Sada je pašno. Ne, to me ne privlači.
oni pravi antikviteti, kao što sam kutila Smiljanina. Helen, da, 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 da. I to vredi, to ona može da proda odmah sutra za $600. Da, da. Ima svoj žik, svoj broj, to je taj... Da. Da, idemo. €300. Mislim, sve sam uradila za prilagodila. Sam vidjela da je stigla na 1000 €. Da sam otišla da platim. Da. Yeah.